Mali Marko. Halo, dobar dan, ovdje je Marko. Da li je to krojač? Ja sam. Da li vi šijete od svih materijala? A šta vama treba? Meni treba da se sašije nešto od velikog belog platna. Šta to? Padobran. To nisam radio. Znate o čemu se radi? Ja sam pre neki dan gledao kako jedan čovjek skače sa velike visine i spušta se padobranom. Aha. Pa sad hoću i ja. A znam, ali ja to ne mogu da ti napravim. Ali nije to ništa teško. Nije ništa teško. Doneću vam ja snimak, pa vi vidite sa njega kako izgleda. Važi, ajde navrati, ali ne znam, nisam to radio nikada i koji je to materijal, da to je neki drugi materijal koji to treba napraviti. A ono odelo koje on nosi? Ne mogu, to je specijalna odela, to ne može da se napravi tako. A neko ko samo liči na to? Pa ne može, stvarno ne mogu da ti to napravim. Samo da vas pitam još nešto. Recite. Ako ja uzmem običan čaršav s kreveta, da li bih mogao sa njim da skočim sa terase? Pa da on posluži kao padobran. Taman posla, kako da skočiš? Ne smeš nikako da skačeš. A da vas pitam samo nešto još. Reci. Meni je skoro bio rođendan i dobio sam veliki helijumski balon u obliku nilskog konja. Da li mogu da skočim sa njim? Ne može, ti si težak, to nije za padobrano, ne smeš da skočiš nikako sa terase. Ali nisam težak. Te tate i mame to ne smeš da uradiš. A sa njima mogu da skočim? Ne možeš ni s čim da skačeš sa terase. Koliko ti je visoka terasa? 8 metara. 8 metara, to je malo, to i da padobran imaš pa ne može da se otvori, to ne smeš da skačeš. Znači mogu bez padobrana? Nikako ne smeš da skočiš pa da se polomiš dole, pa da padneš dole, pa polomiš nogu, pa ruku, pa to ne smeš da radiš. Možete da mi ispričate jedan vic? Ne znam ti, ja to slabo. Uz osmeh život dobro zvuči.